Dame i gospodo, da ne bi čekali, imamo jednog panelistu koji je zaglavio u gužvi i imamo još nekoliko gostiju, pa da ne bi čekali, ne bi kasnili sa našom konferencijom, ja bi da počnemo. Dobrodošli na 60. konferenciju danas Konferenc centra, posljednja konferencija koju organizujemo u ovom centru u ovoj godini. Sljedeće će biti u hali 3 Beogradskog sajma, na prvom međunarodnom sajmu ekonomije sporta, tako da bio neka vrsta završetka godišnje sezone naše konferencija u našem centru. Tema je prvi put u našem programu trgovinski lanci, ekonomski razvoj Srbije, tako da smo spremili jedan materijal koji nadamo se treba da bude veoma aktuelan i veoma promišljen pogled na ovu problematiku, posebno u svetlu jedne velike ekonomske krize u kojoj se Evropa nalazi. Tako da ćemo kroz ovu panel diskusiju probati da osvetlimo sve aspekte ove priče i na neki način otvorimo ovu temu. Zašto? Zato što očigledno da ova kriza pokazuje da neki modeli koji su pre krize bili veoma izraženi u trgovini u Srbiji i u poslovanju trgovinskih lanaca jednostavno nisu podnošljivi pod ovim novim okolnostima. S druge strane, opet, mnogi smatraju da je upravo ovaj sektor jedan od najvećih potencijala koji su do sada bili neiskorišćeni, da kad bi imali samo, da kažemo, regularan sektor u ovoj oblasti, da bi ekonomsko stanje u globalu moglo biti mnogo, mnogo jednostavnije i mnogo lakše. Pošto je ovo jedna potpuno nova konferencija i koliko ja vidim, osim gospodina Pejčića, svi su, da kažemo, prvi put panelisti na našim konferencijama, da samo dam nekoliko tehničkih detalja. Ovo je pola konferencije, pola snimanje TV emisije, znači koncept je takav da ovaj događaj se pre svega u celom svom trajanju snima. U roku od recimo sat i po vremena nakon ove konferencije svi video snimci izlaganja, prezentacije, fotografije sa ove konferencije biće postavljene na istoj web strani na kojoj je i najavljena ova konferencija. Na toj istoj web strani nalazi se i TV emisija koja vam je najavljena, ova konferencija kao i TV emisija na Studiju B koja će biti posvećena izveštaju sa ove konferencije. Tako da smo, da kažemo, s te strane postavili da i ljudi koji nikada nisu prisustvovali ovim konferencijama mogu da vide ova izlaganja. U ponedeljak sljedeće nedelje na 4 strane ići će poseban dodatak u dnevnom listu danas u biznis dodatku, znači na 4 strane sa svim izlaganjima sa ove konferencije i sa tematskim analizama. Tako da, otprilike, to bi bio neki okvir u kome bi mi hteli da eto, naglasimo šta se ovde dešava. Mi u suštini radimo na tome da profilišemo teme i da na neki način damo publicitet svim izlaganjima koji bi bio takav da niko ko dolazi ne govori uzalud i da se to ne izgubi u nekom, da kažemo, svakodnevnom izveštavanju. Struktura naših programa je, da kažem, uobičajena za sve naše konferencije. Posle ovog uvodnog pozdrava ide nešto što se zove video najava, to je jedan TV prilog koji mi faktički uvodimo prezentacije naših panelista i mogli bi da krenemo sada sa video najavom konferencije Trgovinski lanci, ekonomski razvoj Srbije.